samo naveo da za 2019. godinu u budžetu je predviđeno 125 miliona za sva socijalna davanja, od toga 40 miliona za rad Centra za socijalni rad, onog našeg dela, gradskog dela. Ovo je posebno izdvojeno 5 miliona 460 hiljada za ovaj specijalizovani kombi i veoma sam zadovoljan što smo evo u ovoj kalendarskoj godini uspeli to da završimo i siguran sam da ćemo i unaprediti ovu uslugu, a pre svega smo želeli da nam deca koja se voze ovim vozilima